Johnny Test! Za akciju uvek ispreman je na se. Kosa mu je poput vatre najbrži je. Pokusnije kunice strma u igri čest. Ovo je dan koji živi Johnny Test. Brzbiljno psa sa sobom vodi svog. U šolju kafe bude lica prijatnog. Dok mama radi, tata čuva čistu svest. Glasom bum, prati dum, to je Johnny. Blink, blink, krsti častani agenti. Ekstremisti, mesečari i praznoglavi. Majmun, igratske, božni par za sve. Tako živi on, uvek tera po svom. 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 Daj, Johnny Test! Večera sa Johnnyjem. Evo, lep, ukusan obrok za celu porodicu. Večera! Večera! U redu, želite da igrate grubo? U redu, dolazim. Mrzim kad to uradi. Stižemo! O, pa koja je država večeras? To je moja toskanska vekna. Mislimo... Možemo da počnemo kad stigne Johnny. Johnny, dolazi ovamo! Kakav je to smrad? Datim toskanski rolac s mesom. Da, mislim da ću da preskočim večeru. I kasnije čitam o Toskani. Baš smešno. Ne može, ostavi skateboard i sedi. Sleće! Ups. Wow! Celih 5 sekundi je izdržao da ne obori nešto? Odmah se vraćam. U redu, sad kad sam obukao čiste pantalone. Nisam ja kriv. Tvoje pantalone mnogo pijeju. Na tome bi trebalo da poradimo. Da, tata, da su ti pantalone od boljeg materijala, mogli bismo da ih iscedimo i spasimo mleko. Hajde da jedemo. Sladoledžija. Nema deserta dok sve ne bude pojedeno sa tog tanjira, gospodine. Treba će mi mnogo kečapa. Johnny! Koliko puta sam rekao da ne posežeš za stvarima, već da tražiš da ti dodamo? Ne znam. Računajući danas više od 2 miliona. Manje nego što sam mislila. Sad jedi na miru. Pa, čuo sam jedan smešan vic danas u prodavnici. Bio jedan majmun u čamcu i ugledaj... Dosta! Zašto je tako teško da se ponašaš pristojno za stolom? Jer je večera tako dosadna. Kako bi znao kad nikad ne sediš dovoljno dugo? Jedno veče, jel tražim previše? O, koga zavaravam? Ne bi mogao da izdržiš jedno veče. Baš bih mogao. Da, ne bih se saglasila, dušo. Misliš da možeš da samo sediš tu i da ne prosipaš, podriguješ, pljuješ i ne uništiš bilo šta sutra za večerom? I da pojedeš sve što je pred tobom? Ništa lakše. Možemo li da jedemo i zaboravimo na to? Iako uspem i osvojim opkladu, radit ćeš mi domaći cele nedelje i kupit ćeš mi 10 igrica. Ako ja dobijem opkladu, spremat ćeš sobu cele godine i vikaćeš s krova da te svi čuju. Volim rolat! Dogovoreno! Ovo nije dobro. Dobro, ovo je sve što nam treba da uvežbamo za današnju večeru. Ima da ga pobedim. Vidiš? Vežbajmo malo. Barem se nije slomilo. Ups, izvini. Treba odmah da počneš da spremaš sobu. Nikada nećeš dobiti opkladu. Ili ću do večere imati spravicu koja će od mene da napravi najpristojnijih dečaka u gradu, u laboratoriju. Dobit ću opkladu. Zar je toliko važno, dragi? On je samo dečak. Imao sam savršene manire u njegovim godinama. Oni grade karakter i samopouzdanje. U redu, ali možda te samo zavitlava. Pobedio je čudovište. Upravo si. Onda ću morati da mu radim domaći i potrošim novac na igrice. Šta da radim? Povuci opkladu. Ili da večeras napravim najgori obrok, a opklada kaže da treba sve da pojede. U kuhinju! Pomozite mi da pobedim. Šta mi dobijamo za to? Zar ne možete prosto da mu pomognete jer ste mu rođene sestre? Ne, i ne diraj statu. Ovu statu? Hvala, Johnny, upravo si dokazao teoriju da ako nekome kažeš da nešto ne dira, ipak će dirati. Za uzvrat ćemo da ti pomognemo. Uvek na usluzi. Pogledaj,
Manir tvorca 2000. To je robotska narukvica koja predviđa tvoj rušilački pokret i sprečava te da ga izvršiš. Večeras ćeš da se ponašaš pristojno kao Englez na večeri kod kraljice. Ako pomognete Johnny-u na bilo koji način, bit ćete kažnjene doživotno. Sa srećom, Johnny. Odlaziš? Sad počni da spremaš svoju sobu. Ne, idemo da pričamo sa najpristojnijom osobom koju znamo. S Macanom? Zašto je Johnny Test ovde? Kvari mi koncentraciju. Idem da vidim, gospodine. Treba da ga uništim što mi ometa savršenu igru. Jonatane, gospodine Duki, molim vas uđite. Johnny Test! Ako si došao po svoju propast, došao si na pravo mesto. Pozdravi moj paralizator. Albert, maniri, opklada, igrice. Šta? Ne mogu da te razumem. Samo mumlaš. Možda da ih vratite u normalu, gospodine. Treba mi Albert da me nauči manirima za stolom da bih dobio 10 igrice i izbegao spremanje sobe. Dobro, dozvoljavam ako Albert pristane. Pristajem, to mi je dužnost kao pravom Englezu. Ali treba da mi daš jednu novu igricu. Moraš li da stojiš tu? Činiš me nervoznim. Odmah se vraćam. U redu, Johnny, pre no što počnem, treba da vidim čime raspolažeš. Pa, izvoli. Žao mi je, ali ne mogu da ti pomognem. Nemoguće je da dobiješ opkladu. Ako me sad izvinete, idem da stavim malo melema na opekotine. U redu, Johnny. Ne sviđaš mi se, ali igrica je igrica. Da ti ja pokažem nešto. Stavi ovu maromicu do usta i prikriće nekontrolisane zvuke koje praviš dok jedeš i piješ. Slatko, kakvo je ovo crevo što viri iz rukava? To je za otpad. Crevo hrani kanticu na tvojim leđima. Samo se pravi da jedeš, približi rukav tanjiru i on će da usisa svu hranu za nanosekundu. Izgledat će da si sve pojao. I ne pravi nikakvu buku. Upamti, bez kostiju i ljuski. Sjajno, hvala Macane. Samo ne zaboravi igricu. Ne brini, ima da dobijem ovu opkladu. Misli da može mene da pobedi. Pa čekaj dok se ne sretneš s najgorim obrokom na svetu. Večera! Večera! Stižem! Majko, sestre, oče, Baš divno izgledaš, Johnny. Nema šanse, dušo. oblačenje za večeru je zaboravljen ritual. Odgovara prilici. Zašto ne sedneš, Johnny? Sa zadovoljstvom, oče, i veoma se radujem tvom obedu. 2 sekunde prošle, a nije ništa oborio, sjajno. Da, ali pravila kažu da Johnny treba da pojede sve sa tanjira i završi večeru bez podrigivanja i ružnih komentara. Samo napred. O, pa dobro. Gazirana voda, tvoja omiljena, da podriguješ sve glasove redom. 2 za Johnny-a, 0 za tatu. Pa, hoćemo li da jedemo? Špageti i rolat od mesa. Wow, to zapravo izgleda sjajno, tata. Da, molim te, dodaj mi kašiku. Molim? Pa vidi se da si vežbao, ali nećeš to da jedeš. Ti jedeš moj japanski rolat od mesa s hobotnicom i morskim ježom. Nećeš to da pojedeš? Kao brodolomac. Baš razmišljam koliko dobro izgleda. Prvo jedeš očima. Molim te, dodaj mi so, tata. So mi ni ne treba jer je baš ukusno. Wow, 3 za Johnny-a, tata 0. Oh. Druga runda, rezanci sa džigiricom i prokeljom. Džigirica. Ne mogu da verujem da je Johnny zaista sve pojeo. Bolje on nego mi. I za desert, žablji bataci sa sladoledom. Oho. Treba da mu kažeš da si se već najeo dok si još u prednosti. Ne mogu. Treba da pojedem sve što mi stavi na tanjir, sećaš se? Pa šteta od ostriga. Školjke s puževima. Rolovane krmenadle s džemom od svih mogućih školjki i prepeličnim jajima. Probajte, gospodine, svašto jedu. U redu, hajde svi da se smirimo. Smirimo? Ti se smiri! Neću da izgubim, neću da radim! Kakav je to čudan zvuk? Zvuk mog sitog stomaka. Skladište prepuno.
Odelo sa skladištem. Sve je jasno. Dosta je bilo, dosta mi je ove ludosti. Vidite taj nered? Ali on je počeo. Neću ništa da čujem, obojca ste krivi. Johnny, da li je previše da ne naslanjaš laktove na sto, izviniš se kad podrigneš i zamoliš da ti se nešto doda? Ne. I dragi, ne sedimo s kraljicom Engleske, ne budi takva cepidlaka. Razvedri se malo i probaj da pripremaš još nešto osim rolata s mesom kako bi ova porodica uživala dok jede. Da. Ovo je sad mirna i ukusna večera. Dobar rolat. Najbolji. Hvala. Odlično, tada. Alternativni Johnny. Ima li neki razlog zbog čega to radiš ili samo želiš da ti postavim glupo pitanje? Dosadno mi je, dosadno. O, ako udariš glavom jače, potres mozga i ambulantna kola će da ti rasteraju dosadu. Dosadno. Sve sam već radio. Sve u Gicogradu je poznato, staro. Treba da pobegnemo iz pacovske trke, da izvršimo neki novi eksperiment. Zar ne treba prvo da budeš u pacovskoj trci da bi pobegao iz nje? U laboratoriju. U laboratoriju. Dosadno mi je i treba da bežimo. Najradije na neko mesto sa mnogo doživljaja. Ne možemo sada da pričamo. Nismo sigurni šta se desilo, ali naš poslednji eksperiment je otvorio vrtložna vrata ka drugoj dimenziji. Mislim da sam zaboravila da pomnožim sa 2 ili podelim sa 5. Čula sam Giletov glas napolju na sekundu i onda... Vaš! Eto ga! Zar ova druga dimenzija nije sjajna? Nemoj ni da pomišljaš. Postoji ozbiljna greška u vremensko-prostornom kontinuumu, a ovaj prolaz je mnogo nestabilan da bismo se igrali. Osim toga, nemamo ideju šta je s druge strane. Može da bude nirvana, a može i trenutna smrt. To nije dobro. Ne možete da vidite šta je sa druge strane ako ne pogledate. Johnny, ne približavaj se! Šta sad? Prolaz se zatvorio isto kao što se i otvorio slučajno. Jedina nada nam je da ponovimo sve korake do problema kako bismo otkrile šta smo pogrešile, otvorile opet portal i vratile ih nazad. Glupi prolaz nas je doveo do starog dosadnog Gicograda. Hej, eno ga general! Generale, druže. Koga to nazivaš drugom? Da li ti izgledam kao drugar? Pa... Sa tom kapom možda malo. Znala sam da nisam smela da dozvolim taj podbradak. A jeste li videli međudimenzionalni prolaz negde blizu? Ne, nismo. U redu, primili smo izveštaje da je ovde visok opseg energetskog talasanja. Malo sam žedna, hoćete sokiće? Naravno. Odmah se vraćam. Pa, to je strašno. Jel mi sanjamo? 1, 2, 3... Ne, budni smo. Dobro, pratile smo svaki korak pre nego što se prolaz otvorio. Stajala sam ovde kad si rekla sad, a onda sam čula Giletov glas i okrenula se i pritisla neko dugme na tastaturi onako na slepo. Dobro, 26 opcija. Počinju da. Jedno slovo manje, još 25. Gospođa general, možda danas i ne bude tako dosadno u Gicogradu. Mislim da si u pravu jer nismo u Gicogradu. Vidi! Iako sve izgleda kao u Gicogradu, prolaz nas je bacio u grad po imenu Olovni grad. Čudno i sjajno u isto vreme. Da vidimo od čega je ovaj grad. Ugledala sam metu. Idemo kucom. Hej! Voćni sokovi. Moji omiljeni. Ne mogu da verujem da nam je neko to uradio. To mi radimo drugim ljudima. Da li ti te dve izgledaju poznato? Ne, i neće se izvući sa tim. Idemo! Hej! Šta hoćeš? Ukrale ste nam sokove. I? Pa? Daske koje lete plus vodeni baloni jednako sjajno. Johnny ih želi. Kuca ih želi. Nismo se lepo upoznali. Ja sam Duči, a ovo je Joni. Ja sam Duki, a ovo je Johnny. Zdravo. Zdravo. Želite da se gađate vodenim bombama? Da, koga gađamo? Peti Dađu. Zovemo je Dađa. Ona sve mrzi. Opet imam deja vu.
Učestvuješ? Probaj da me sprečiš. Spremni, nišani, pali! Uhvatit ću te, Joni Best! Samo u snovima. Bilo je zabavno. Hajde još da se zabavljamo. Idemo. Hej! Imam te! Hoćeš do mene da igramo igrice? Nego šta? A, tu si, Joni. Zdravo, braćo! Imamo kupon za besplatni eksperiment. A? Johnny, zar ti ovo ne liči? A, Simone West, dragi moj, dolazim po poljubac i ne odlazim dok ga ne dobijem. O, nema šanse, Evgenija. Bićeš moj, Simone West. Bićeš moj! Poznato mi je. Mora da je poslednje slovo. Savršeno. U redu. Sad samo da upotrebimo DNK lokator. Nađemo Johnny i Dukija i izvučemo ih iz kakve god strašne situacije u kojoj su. Ne mogu da objasnim. Čudno se osjećam pored Joni. Povraća mi se. Ne mogu da objasnim. Čudno se osjećam pored Johnny-a. Povraća mi se. Joni West, pripremi se za svoju propast. Madame Madsen i Alberta. Gospodjice Joni i Duči. Ne brini, Joni. Sredit ćemo ovo. Mi smo muškarci. Kako to misliš? Ovo nije dobro. Kako misliš sredit ćemo ovo? Jesam li to tražila od tebe? Mogu sama da bijem svoje bitke. Hvala ti mnogo. Pokušavam da pomognem. Pa ne treba mi pomoć. Dobro. Dobro. Bla, bla, bla. Dobro. Kako se usuđuješ? Bla, bla, bla su moje reči. Javite mi se kad vas dvoje golupčića prekinete prepirku. Šta? Mi se ne volimo. O, stvarno? Ha, ja volim njega. Nikada, za 1.000.000 godina. Ha, ja volim nju. Ni za 1.000.000.000.000 godina. Idemo, psu. Pa, bilo je mnogo lakše nego što sam mislila. Možda grešim i vas dvoje se ne volite. Sad da vidimo kako vam se sviđa da budete mačke. Ha, promašaj. Ovo je poslednji put da učinim nešto za devojčicu. Sećaš se da sam rekao da pored Joni želim da povraćam? Pa kada nisam pored nje, 3 puta mi se više povraća. Da, isto osjećam za Duči. Znaš li šta to znači? Nije trebalo da jedemo načose sa čokoladom? Mislim da smo se zaljubili. Zaljubili? Sad mi je stvarno muka. To ljubav obično čini. U redu, neću da povratim. I dalje ćeš biti zaljubljen. Prestani to da govoriš. U redu, da vidimo da li im treba pomoć. DNK lokator je našao mali trag Johnny-a i Dukija. I postaje jači. Spremimo se da ih vratimo kući. Ovaj macozrak je dobar. Da vidimo kako ti se sviđa ispaljivač moje braće. Za koje nemamo pojma kako se koriste. Daj mi novi, Alberta. Jesam li pomenula da mrzim macozrak? Spremi se za svoju sudbinu. Ej, devojka ti je sad mačka, žao mi je. Treba da učinimo nešto, Johnny. Ti si sledeća, Joni West. S tobom i tvojim psom u mojoj vojsci neće biti nikoga da me spreči da konačno osvojim ovaj grad. Samo sanjaj, macanko. Najgori si strelac. U redu, dosta je bilo. Sad te imam, Joni West. Johnny! Šalite se? Opet me je zavarala vaša ljubav. U redu, i dalje ne znam kako ovo radi, ali ipak radi. Ali vidi, Johnny i Duči su mačke. Opalite još jednom i vraćaju se u normalu. Ledeni zraci prestaju za nekih 3 sata.
Okupaću se u mleku. Neće se probuditi da mi popije sve. To je bilo nešto najbolje što je iko ikada učinio za mene. A ništa strašno. I ti bi uradila isto. Mislim da si ti. Jeste li dobro? Zamalo da me poljubi devojka. Šta? Nema šanse. Da, ali nisam spreman za vezu. Ono što se desi u alternativnom univerzumu i ostaje u alternativnom univerzumu. Hehe.